Thank you.
Caro. Molim. Kad ćeš da otvrčkaš tu kosu, a? Ne znam. Mislim, stvarno, samo se modiraš, Saro. Ideš u butik Kotex, mislim, samo se oblačiš. Kad ćeš ti da obučeš jednu narodnu nošnju, a? Nabavit ćemo ti jednu. Saro, znaš ti ko nam je danas u gostima? Ko? Cela emisija u znaku folklora i igre. Gostima su čuveni, čuveno kulturno-umetničko društvo Veliko Kolo. Jeee! Da, da! E, pa ti sad vidi. I ovom prilikom mi pozdravljamo sve vas koji nas gledate putem BN televizije u Republici Srpskoj, Makedoniji, Sloveniji, Bosni i Hercegovini. Pozdravljamo sve vas koji nas gledaju putem satelita i ovom trenutku i live streama preko YouTube-a, a to su naši fan klubovi koji se nalaze i u Novom Zelandu, i u Južnoafričkoj Republici, i Austriji, i Nemačkoj. Sve vas pozdravljamo širom. 5 miliona ljudi trenutno nas gledaju. Znaš ti to? Znam. Pa mahni im onda. Oće te upoznam možda sa kulturno-umetničkim društvom Veliko Kolo. Može. Dođi, molim te. Dođi da vidiš ti to. Nije to mala stvar. O, jedan aplauz. Milan je tu. Milan Veselinović. Milane, dobar dan. Dobar dan. Dobro nam došli iz Novog Sada ovde u našu emisiju. Milane, šta ste to spremili? Priča ceo Balkan. Pa spremamo jednu lepu manifestaciju za oktobar mesec, tačnije 4. oktobra, pravimo najveće kolo na svetu. Krug treba da bude oko jednog dela Novog Sada, tačnije oko novog naselja, dužine 6 km. Toliko kolo? Toliko veliko kolo. Svi to zafrkavate? Ne. A, to vi ste ozbiljni? Ozbiljni smo. Za Ginisa? Za Ginisa, svi će biti učesnici u narodnim nošnjama i igraćemo 3 zajedničke igre, tako da će biti jedno lepo. Ako se ja popnem na Petrova Aradin, ću moći da vas vidim negdje. Verujemo da ćete vidjeti. Najduže kolo na svetu. Pa ovo zaslužuje još jedan aplauz. Ovo je sjajna već. 4. oktobra. 4. oktobar ove godine u Novom Sadu pravimo najveće kolo. Primate gledalce? Primamo i gledalce. Znači mogu i oni kasnije da se priključe, da i oni zaigraju kolo. E sad malo da vidimo Veliko Kolo. Gde se vi nalazite? Recimo ako ja hoću da se upišem da igram kolo. Ovako, sedište nam je u Veterniku, probe se održavaju, znači, samo u Veterniku i u Novome Sadu. Ko želi, može slobodno da se priključi. Ja imate sajt? Imamo sajt www.velikokolo.org, tako da tu mogu i da se informišu o našim probama, svim našim grupama koje sve imamo i o samoj manifestaciji. Hoćete neko da pozdravite, pohvalite, ko vam je pomogao u svemu tome, mislim, stvarno? Pa evo ovako, teo bih da pozdravim sve gledalce vaše televizije, to jest i vaše emisije, i ovim putem bih deo da pozovem da učestvuju u ovoj manifestaciji, također da se zahvalim deci i opet napravim svim učesnicima i već onima koji su se prijavili za ovu manifestaciju. Mi ćemo u toku emisije da vidimo i 4 onako dobra kola koje ćete vi da izvedete. Je teško raditi sa tineđerim? Nije, malo nekada se desi da budu nestašni, ali se reši. Reši, jesi čuo, Sara? Jesi. Video sam, to je disciplina, to je, ne možeš ti tamo da radiš šta hoćeš, znaš? Milane, molim te, samo da predstavimo malo, dođite, molim vas, momče i devojke, dođite. Ovo su narodne nošnje, ili tako? Ovo su nošnje. Je vidiš šta je moda? Je vidiš šta je lepota? To je to, izvinite, u kom butiku ste se vi obukli? A ne, to je narodna nošnja, izvinjam se. Osmehnite se, ajmo jedan aplauz. Evo, sada vidite ove divne devojke i ovog momka. Milane, dođite, molim vas, samo da pitam, je li teško nabaviti tako nošnje? Pa, na neki način jeste. Narodna nošnja je veoma skupa, tako da uz pomoć članarina i naših prijatelja, sponzora, uspemo da nabavimo narodnu nošnju. Dobro, a što vi nemate nošnju? Pa... Zato imate minđuše. Da, pa imamo... Vi ste ovde kao neka pojačanje, jel? Da. Dobro. Izvinite, i ona vam... Vi imate veliku ekipu ljudi, a? Podrška je velika tu. Podrška. Pogledajte vi ovo sve ovde, oni navijaju za vas. Jesi videla šta je kulturno-umetničko društvo? Jes. 100 njih odjednom. Pogledajte, mahnite, sad vas svi gledaju. Bravo, jedan aplauz. Ajmo, slobodno. Milane... Mi ćemo doći 4. oktobra, a do tada ćemo se vidjeti još 100 puta. Može? Naravno, može. Tako i počinjamo emisiju. Danas svi u znaku Veliko Kolo, ušli smo i mi u Veliko Kolo i ušli smo u Novi Sad. Vi uživajte u sledećih 50 minuta.
Da vidimo ovako. Jedno malo iznenađenje za vas, to jest pripremili se jedan mali znak pažnje. O, ja sam dobio znak pažnje. Kad ćeš ti da dobiješ znak pažnje? Ne znam. A? Da vidimo. Evo, izvolite, ovo je za vas. Samo krenite kesu, evo, da se vidi. E, hvala. Ja sam dirnut. Saro, a ti? Nisam. Nisi dirnuta. Hoćeš ti dam veliko kolo pa da i ti budeš dirnuta? Može. Može. Evo, nas dvoje, hvala vam puno, izvoli. Zajedno ćemo da uzmemo poklon. A mi sad uživamo u velikom kolu. Može, Milan? Može, naravno. Veliki pozdrav za Novi Sad, mašite, idemo! Thank you.
Saro! Molim. Saro, pazi ovo, dobio sam dve čarobne knjige. Jedna se zove Čarobni svet muzike, a druga se zove Pevajmo do re mi fa sola si. Ja bih možda danas ipak da pevam, a? Može. Divne knjigice, evo, pogledajte, u ovom trenutku Čarobni svet muzike i Pevajmo svi do re mi fa sola si. Jel ti znaš sve? Do re mi fa sola si, do si la so fa mi re, do. Šta je ovo? I plakat sam dobio. Pevajmo svi do re mi fa, pa to je to. Dečiji kulturni centar poziva učenike prvog i drugog razreda da na jedinstvenom muzičkom programu dr. Krigodovi. Je, jel tebi to poznato, Saro? Ne. Idemo mi da, do doktorke Gordane Ilić da vidimo o čemu se radi. Važi? Može. Ali ona nije prava doktorka. Ona je doktorka muzičke pedagogije. Ona je koja radi sa decom. Pa idemo. Pazi polako, Saro. Dobar dan. Dobar dan. Gordana, šta je ovo? Mislim, našli vaše knjige, Čarobni svet muzike, našli plakat, našli još jednu knjižicu, Do re mi fa sola si, Pevajmo svi. Šta je to? Ja jesam prava doktorka, ali za muziku i napisala sam ove knjige. Čarobni svet muzike, to su udžbenici za predmet muzička kultura u osnovnoj školi. Imam ih 4, od 1. do 4. razreda. I evo već 9 godina učenici osnovnih škola u Beogradu i u Srbiji pomoću mojih udžbenika putuju kroz čarobni svet muzike. Znači, svi u školama mogu da nađu ovaj udžbenik i da kažu ajde da učimo muzičko po ovom udžbeniku. Tako je, tako je. Pa gore, jesi čula, Saro? Jesi. Pa sad ćemo i mi tako. Međutim, ovde imam i plakat, Dečiji kulturni centar, o čemu se radi? U međuvremenu, za tih 9 godina koliko udžbenici se izdaju, ja sam napravila još jedan plan i program za putovanje kroz čarobni svet muzike i taj program se zove Pevajmo svi do re mi fa sola si. Gde se to nalazi? Kako ćemo mi da se upišemo u sve to? Ovaj program radi se, izdaće se uskoro, a primenjivaćemo ga u Dečijem kulturnom centru. Kao što ste pročitali, namenjen je učenicima 1. i 2. razreda osnovne škole. Pa kad ja mogu da se upišem, mislim, ja mogu ali sada nazovem. Ali primit ćemo i one koji su zainteresovani i predškolce, možda i treći, pa primit ćemo i tebe. Znači, Dečiji kulturni centar, Takovska, bivša Takovska, pored RTS-a, odmah, kako mogu da se prijave deca da dođu da pevaju? Pa da pogledaju sajt Dečijeg kulturnog centra, oni to znaju preko interneta kako da urade, dođu u kulturni centar, tamo prijave, upišu i taj seminar će trajati 3 meseca, 2 puta nedeljno, po 2 časa, znači 45 minuta, 2 puta nedeljno. Saro! Molim. Saro, ja još uvijek hoću da igram balet, a ti? Hoću i ja. Ti bi mogla još da igraš balet, kako ću ja da igram balet? Pa ne znam, nauči. E, ima jedan veliki baletski spektakl, hoćeš da vidimo šta, o čemu se radi? Ajde. Pa ću možda i ja da se upišem u taj balet. Tu je Olja, Olja, zdravo! Zdravo, Peče, zdravo. Kakav nam to spektakl spremate, Olja, opet baletski studio Ađa Adađ. E, da, evo, za sat vremena otprilike počinje naš veliki koncert u Sava centru po 3. put, znači već postajemo tradicija, jako puno izvođača, preko 300 nešto izvođača na sceni, 39 koreografija, nadamo se da ćemo biti ok kao i svaki put. E, za sat vremena, pa Saro, što nisi rekla? Mislim, ja moram da se spremam, jer ima neka baletska haljinica za mene. Ne znam. Ne mogu ja da igram balet. Sava centar. Sava centar, znači 8. februar u 12 sati, naš veliki koncert, po 3. put smo na velikoj sceni Sava centra. Puno izvođača, uspešan ćemo, nadam se, biti. Posle toga nas čeka još dosta gostovanja, dosta koncerata, dosta putovanja, tako da radimo i u 2015. Mi ćemo vas danas gledati u emisiji kako igrate balet. Samo mi kaži gde ja mogu da dođem, da se upišem u balet, pa da ja dođem u Sava centar. Mi smo i dalje, znači Narodni heroja 8, Novi Beograd, tačno preko puta McDonald'sa, s tim što smo otvorili još jedan mali studiju Palmira Toljatija 4, gde su nam samo male devojčice od 3 i 4 godine.
Pa ništa, spremajte se vi, Olja, nemate mnogo vremena, sala centra vas čeka, vi koji još niste krenuli brzo, pravac na veliki baletski spektakl Baletskog studija Dađa. A evo i nas, a? Hvala, čekamo te. Saro! Molim. Ovde imamo još jedan talenat danas. Da li ti znaš uopšte koliko mi talenata imamo? Koliko? Pa evo, pored ovih sjajnih momaka i devojaka iz Velikog Kola iz Novog Sada, pronašli smo još jedan talenat, a mislim da su tineđeri ti koji su pronašli. Hoćemo da idemo? Može. Ajmo polako do tineđera da imamo šta oni to imaju. Zdravo, tineđeri! Zdravo! O, četiri devojke, šta radite, tračate, a? Ne. Ogovarate momke, a? Ne. Pa šta radite? Pa evo pričamo sa našom novom drugaricom. E, pa onda predstavite vašu i našu novu drugaricu. Ko će prvi? Ja. Izvolite. Zdravo, pošto si prvi put u našoj emisiji, možeš li da nam se predstaviš? Zdravo, ja sam Tara Stojanović, imam 11 godina, dolazim iz Resnika. Idem u osnovnu školu Kosta Brašević i peti sam razred. Koji ti je hobi? Pa... Obično i ovako treniram folklor, kulturno-umetničko društvo Mlado Stavala. U slobodno vreme čitam knjige, pored pisanja pesama isto, i izlazim da si igram napolje. Šta radiš u slobodno vreme osim što pišeš pesme? Pa izlazim napolje, čitam knjige i... nešto da mi inspiriše. Dobro, hvala. I Jaša na Facebooku odmah da ti kažem. Mislim, samo sam toliko htela da kažem. Mislim, ne skida se sa Facebooka. Zdravo. Koju si pesmu prvo napisala? Prvo sam napisala dve pesme. To je Maca Caca i Janka Gotovanka. Za koliko godina si počela da pišeš? Pa u drugom razredu s 8 godina. Hvala. Zdravo. Da ti pitam, koje si sve nagrade osvojila? Pa osvojila sam prvo mesto u školi za pesmu Baka u 4. razredu prošle godine. Osvojila sam u opštini Rakovici, sam osvojila pohvalu.
Ti kad budeš pisala pesme kao ona i dobivala pohvale iz opštine Rakovica, javi mi se, zna. A sad mahni tamo, gledate 3,5 miliona ljudi u ovom trenutku iz Voltega. Izvinjam se, samo što vam se mešam razgovor. Nastavi dalje. Da te pitam, šta te inspiriše za pisanje pesama? Pa nekada neki događaj koji se dogodi, pa ja to iskoristim i sastavim i napišem pesmu, a nekada mi sama dođe inspiracija, pa onda to zapišem i usavršim. Hvala. Mara kod zubara. Volela je Mara bombone i lizalice da liže i tako bol na njen zub stiže. Boleo je zub, a bol je bio vrlo grub. Pričala je mama da ne jede slatkiše, jer će je zub boleti još više. I sad Mara pati i plače, jer je zub boli sve jače i jače. Otišla je Mara tada kod zubara. U redu sad kod zubara čeka da je primi zubarka neka. Čuje se iz ordinacije dečiji jauk i vriska, a Maru bol još više pritiska. Došao je red i na Maru, uz hrabrost je pobedila zub koji je u kvaru. Shvatila je Mara poruku zubara. Od sada nemoj više slatkiše da ždereš, već redovno zube da pereš. Ljubav ima ruke. Ljubav ima ruke velike do neba, da te raspolože kada zatreba. Ljubav ima ruke da toplinu šire i da te sa drugarima kad se posvađaš pomire. Ljubav ima ruke da otera zlo i svu dobrotu povrati na tlo. Ljubav ima ruke da ispravi sitnice i da vrati osmeh na tvoje lice. Ljubav ima ruke da nežnost daruje i učini da ovim svetom samo sloga caruje. Ljubav ima ruke da zagrli tebe i srce tvoje uteši kada ozebe. If the savage one is me, how can there be so much that you don't know? You don't know. You think you own whatever land you land on. The earth is just a dead thing you can claim, but I know every rock and tree and creature has a life, has a spirit, has a name. You think the only people who are people are the people who look and think like you, but if you walk the footsteps of a stranger, you'll learn things you never knew you never knew. Have you ever heard the wolf cry to the blue-horned moon, or ask the grinning bobcat why he grinned? Can you sing with all the voices of the mountain? Can you paint with all the colors of the wind? Can you paint with all the colors? In a
Molim. Što si lepa danas, Saro, ko te tako sredio? Butik Koteks. Molim? Butik Koteks. Opet si bila u butiku Koteks? Da. Alo, dete, jel ti izlaziš iz tog butika više, a? Ne. Je, mislim, stvarno. Ko ti sredio frizuru? Mama. Je, samo se oblačiš, praviš frizure, dobro, pozdravi sve u butiku Koteks, a ja te vodim kod čika Dragoljuba Stankovića. Očigledno da na Čukarici je nepresušni izvor talenata, jer može, a? Može. Hoće se tu upoznat s jednim sjajnim drugom. Hoće. O, ajmo, Dragoljube, Dragoljube, zdravo. Zdravo, naravno, i ovog puta. Dragoljube, koga si nam doveo danas? Pa, šta misliš? Ko je ovo? Šta misliš, ko je ovo? Ko je on? Meni je poznat, izgleda to neka muzička zvezda. To je čuvena porodica Popović sa Čukarice koja samo glaga i talente. O, hoćemo da ga upoznamo? Ajde. Ajmo mi, Dragoljube, da popijemo čašu vode, a neka tineđeri popričaju, može? Može. Može. Tineđeri, koga ste nam ovo doveli? Novog drugara. E, pa izvolite onda, vi se družite s njim, a ne mi. Ajmo, hoćeš ti da ostaneš da vidiš? Može. Ostani, Saro, odoh ja, nek tineđeri rade svoje. Zdravo, kako se zoveš? Zdravo, ja sam Luka Popović. U koju školu ideš i koji si razred? Idemo u srednju školu Vatroslav Lesinski, prvi razred. A da li ideš u muzičku školu? Da, da, srednja muzička škola. A da li imaš neki hobi? Pa treniram fudbal, folklor u kulturno-umetničkom društvu Čukarica i to. Hvala. Kada si počeo da sviraš klarinet? Sa 6 godina sam počeo sviraš. A šta ti je inspirisalo da sviraš baš taj instrument? Pa video sam na televiziji neku čiku kako svira i tako sam ja počeo. A možete nam reći kako ti se zovu profesori u muzičkoj školi? Profesor se zove Miloš Bjelica. Hvala. E pa izvini, molim te, sad moram i ja da se umešam. Kako se zove taj instrument? Klarinet. Ajde pogledamo malo bolje, da upoznamo i sve naše gledalce. A ovih trenutku, u ovom trenutku ja mislim da ih oko 4 miliona. Hoće ti da osviraš nešto nam? Može, može. Ja ti predlažem da osviraš, pazi, mi imamo fan klub na Novom Zelandu, imamo fan klub u Južnoj Africi, pravi se fan klub u Austriji i Nemačkoj, hoćeš njima nešto, a? Evo, za naše drugare koji rade i koji su u inostranstvu, šta ćeš da nam osviraš? Pa odsvirat ću neki miks narodnjaci i nešto zabavno, nešto poznato. Je, jedan aplauz. Evo ga, veliki talent, umetnik, vas dvojica, izvinite, doćete ovaj malo da mu držite podršku i mikrofon. Može? Može, izvolite.